Jedna od 3 žene biti će tijekom svog života silovana, pretučena ili na neki drugi način zlostavljana. To je milijarda žena, majki, prijateljica, sestara i kćeri. Une femme sur 3 sera violée ou battue au cours de sa vie. C'est 1 milliard de mères, de sœurs, de conjointes ou d'amis. Rejoignez-nous à travers l'action One Billion Rising, 1 milliard de personnes qui s'élèvent contre la violence faite aux femmes. Zato nam se pridružite danas, 14. veljače, te pomoću globalnog prosvjeta Milijarda ustaje, kažete dosta nasilju nad ženama, djevojkama i djevojčicama. Danas u 12 sati pridružite se timu udruge Zora na Trgu Republike u Čakovcu i dignite svoj prst i protestirajte, plešite i pokažite na svoj način da vam je stalo. Ako nam se ne možete fizički pridružiti, pošaljite nam fotografiju sa uzdignutim prstom i mi ćemo objaviti na našoj Facebook stranici. Također, najbolje fotografije objavit ćemo na našoj izložbi u sklopu projekta Obilježimo i dan. Vous tous qui suivez nos activités à partir de la France, vous pouvez nous rejoindre en nous envoyant une photo de vous, le doigt levé contre cette violence. Milijarda ustaje poziv je milijunima zlostavljanih žena, muškarcima koji ih vole, ženama koje su bile silovane, pritučene, ekonomski obezvređene, prodane, kao i svim njihovim obiteljima i prijateljima da dođu, da izađu na trgove, na ulice, da se pridruže svi koji znaju da je zlostavljanje žena zapravo vodi kraju čovječanstva. Pridružite nam se, plešite i ustanite. Budite se nama, ne samo danas. Važno je!